Ako je ruku ovo da mu pokažem celu kuću, pošto nema pre njega ušla. A ti si javim? Kako nije? A se znate ili? Ja sam ovo krenula u napad. Čekaj, gdje se smuzit? U WC-u, u ovom vam. I to u svađi smo se pogubili. Ile je prva žurka napolju i naša neka druga je bio alkohol, ono... A ja ne volim, ispuštujem. Koji svađi kad niste bili zajedno, boš mrzim, nisam učivulja nikada koji ste ono nik cedi. Da, da smo se muvali. I napili smo se svi i Mina se napila, počneš da plače i povukla sobu da priča s njim. Ja idu, moriš on to. I odem u kuću i oni za mnom, njih dvoje. Ja kada se daram na Minu i krenem u WC i on za mnom u WC i zatvori vrata i ja krenem zdaran u njegovom i uvoti oku za zidne gurne i poljubitno. A bubice? Kako bubice? Pa posljedno se ne razmišlja. To se ta nije... Pa ne vičeš čuo onoga, ima neki snimak, samo... Ma ne... Ne ču. U njegovom i uvoti oku za zidne gurne i poljubitno. A bubice? Kako bubice? Pa posljedno se ne razmišlja. To se ta nije... Pa ne vičeš čuo onoga, ima neki snimak, samo... Ma ne... Ne ču. Sad nije to ništa, taj ti pre... Gdje si? Koji je to dan bio? Sve... Evo jebu se! 13. Ne, ne, to je bio 7. dan. Ne znam što. 7. dan je bio to. Da, da, ja sam čula. Da. Milan je pravo reći, rekao za nju da je devojka poremećena. Poremećena? Ne, drugi, ne znam koji. Ona uzela mi skojili bubice s namjerom što dalje, ona uzela okačeno svoje, se čuje. Tiže pismo. Ona je soba, ako misli da se pokuša da nas kao prevarite, čuli smo što se desilo u WC-u, macala se kao... Kao, hvala Bogu. Što su to maci uradili sa Gastos, tu foru. Kače je i na parku nekako.